Fikre, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Otkazao sam 3 sastanka zbog vas. Ko je vama dao pravo da pomerate rokove? Znači, pričali smo 15. aprila zadnji put kad smo se videli. To mislim i na vas i na Kineze. Jel' tako, direktore? Pričajte malo više. Jesmo tako pričali? Bila taka je priča, da. Jel' taka priča bila, direktore? 15. aprila, da. Zašto meni? Gde je Jocić? Jociću? Šta smo pričali danas? Jesmo pričali poslednji put da 15. aprila moraju da budu završeni svi radovi. Ugasite telefon, molim vas. Danas na kolegijumu to smo zaključili da bi... Ko je pomerio rok? Nismo zaključili što. Ko je pomerio rok? Ko je dao od ovih ljudi ovde se pomeri rok? 30. april je se pojavio prošli put kao neki rok, odnosno 1. maj. 15. april. Ljudi, molim vas. Znači 15. april. Nemojte dajete sebi za pravo da vi rastežete rokove. Niste vi državni vrh, niste vi ugovorili ove poslove. Vi ste ovde da radite, dobro ste plaćeni, dobri ste i partneri. Molim vas, do 15. aprila, gospoda iz Kine, Azvirt, naši kooperanti, direktore, nemojte da me razočaravate. Nemojte da dozvoljavate to.